hit u toku je super finalno veče u Zadruzi. Danas tokom dana se odigrala prava drama oko haljine Maje Marinković, koju je na kraju i pocepala. Međutim, Maju je dobila novu haljinu kada ju je videla na finalu. Ana Korać je morala da se oglasi, pa je žestoko isprozivala za drugarku da ju je po ko zna koji put iskopirala. Ona je okačala story na kojem se nalaze ona i Maja, haljine su im identične, čak obi imaju krune. Pa dobro, šta lagano, napisala je Ana, citirajući Maju.